gospodine Šešelj. Mogu ja nešto o tome da kažem? Ja vas prvo uveravam, gospodine predsedavajući, kad god odlučite da me izbacite iz sudnice, da će to proći bez ikakvog incidenta. Nisam ja glup da se tučem sa stražom, sa oružanom silom Ujedinjenih nacija. I ako im nije dovoljno 10 stražara, oni će dovesti 20 ili 30. Možda ću im nekada opet u zatvoru priuštiti zadovoljstvo da me nose, kad krše moja robijaška prava. Ali ovde možete biti sigurni, kad god vam se prohte da me izbacite, da će to proći bez ikakvog incidenta. Ovde ste rekli, ja galamim s jedne strane, tužila s druge strane. Mene zaprepašćuje što niste upozorili tužioca da biste i njega mogli da izbacite. A ako pogledate, ako neke statistike izvedete na osnovu transkripata ko je kome češće upadao u reč, ustanovit ćete da je tužilac češće meni upadao u reč nego ja njemu. Treća stvar, ja sam se veoma korektno podnosio prema svedoku. Ja sam inače veoma pažljiv prema svedocima. Čak kad su u pitanju lažni svedoci, potpuno lažni svedoci. I onda sam pažljiv. Podsećam vas da incident bio zbog nedozvoljenog ponašanja advokata koji je ušao sa svedokom. I kad sam zagalamio, to je bilo zbog njegovog nedozvoljenog intervenisanja u moje ispitivanje. Jer taj advokat imao samo jedno pravo, da štiti svedoka od samoinkriminacija i ništa drugo. A on je počeo da drži političke govore. Gospođa Latanci u jednom trenutku mu je skrenula pažnju da sam ja u pravu. I na to vas podsjećam. Ja ne vidim da je tu bio bilo kakav incident osim nedozvoljivog ponašanja advokata. Druga stvar, pazite, to je abeceda retorske veštine. A imate u svim sudnicama na svetu da se advokati nadmeću ko će bolji utisak svojim govorom u sudnici da ostavi. Nekad se nešto kaže povišenim tonom, nekada sniženim tonom, ali morate priznati da ja nikakve uvredljive izraze ovde ne koristim u sudnici. I da se nikad nije desilo da me vi zaustavljate da ja nisam stao tog momenta. Nikad se ni to nije desilo. Ja ne vidim na šta se odnosi vaša primedba. Ako postoji nova mogućnost, ja spokojno očekujem vašu odluku i da mi nametete advokata. Vi znate kako ću ja reagovati. Ništa se ja toga ne bojim. Ništa mene ovde ne može iznenaditi, niti me nešto može uplašiti. Ja sam već postigao kroz ovaj proces sve što sam hteo. Svi u svetu znaju da je tužilaštvo montiralo ovu optužnicu protiv mene. Da nemaju na osnovu čega zapravo da me ozbiljno optuže, niti imate na osnovu čega da me osudite. Možete sad da radite šta god hoćete. Ovaj proces je za mene nezavršen. Radite što, izbacite me odmah, neću više nikad dolaziti. Bon, monsieur Sechel, j'ai pas l'intention.